carke, pomoć, bijele, pošto je samo 20 maraka u Turskoj. Dvoga sam obitelji bio, sad sam siromašan obitelji snio. Od sila da budem siromašan, želja mi se ostvarila, da li profesor, da li kmetstvo, da li blagoslov. To je Bog neki zna sam, samo neki znaju mogli sa planeta drugi dolaze. Ja sam repca među vama za vama, ja sam inspektor rec, ja sam kraj kraljeva, ja sam car podanika, ja sam Buda, ja sam Isus, ja sam Allah, ja sam sve što niste znali, treba da znate sada. I ne da se počam, ja sam besutna imortale, zvati zebile, zbile, bilde, zebile. Bilde, ja moram da bilde napravio sam 30 sklekova, to bi rekao da napravim 30 sklekova, na matematičkom satu sam bježao sva pošto. Jutro dobio jedinice iz matematike. Kad krene ovaj rep, ne mogu da stanem, se ne zadržim, ne zaustavim i ne dodiljim. A kad krene ovaj bit, ja ulazim u sipu, bit, bitova je vrime, padaju same, ko kiša ogleda, padaju kiša ogleda, sope se sam te gleda. I se njemu u osnovni zraka, mogu je onda ispisan da se mi ja odlazim u zraka. U školi sam sa mnom ljudi da je vezo truje trice, truje me škola, truje me zakon, truje me okolina, truje me ljubana, truje me i neću vam priznam. Nosim ovu kapu, ne bi li izgledao boji, ja si sretni, zadovoljni, roba me čini sretni, ali ne sretni me čini ono što nije vezano za nas. Vezano za nas, priča od nas ima više nego vas. Kad mi izađemo odavde, nismo mi ljudi, ljudi se više zastavili ovdje među ljudima. Ljudi nismo mi, oni su ljudi, prase dobri, pametni, stvari su ružni, glupi, zli, ružni, prirodi, zli. I da kažem samo, čovjek će se reći, zli sin, žao, rola, mene ništa ne zanima, malo kupila repetitor, ali repetitor iz relaciji matematike su dobri sada i za kraj ove pjesme ide.